Najbolji libero sveta. Stvarno, danas si sve živo stizala, ali ne samo ti, sve devojke. Fantastično ste igrale. Kako je to protiv Brazila, za koga svi znaju kako igra, kako napada i prosto mi često imamo i taj... Gubimo tih Brazilki, ali evo sad kad je trebalo, bilo je najvažnije i najbolje. Ja ću samo da kažem, da, izgubili smo ove godine, dva puta smo igrali protiv njih, dva puta smo izgubili, ali sada kada je bilo najbitnije, mi smo pobedili i finale, pobediti u tri seta ekipu Brazila izvanredno. Nemam šta da kažem, kao što je Brazil dobio Italiju, tako smo mi njih večeras zgazili. Eto, bukvalno to je taj izraz. Još ubedljivije, sve je funkcionisalo, devojke su igrale fenomenalno, svako ko je ušao je doprineo, stvarno nemam šta da kažem, osim da sam preponosna na ove devojke i da smo ostvarili uspeh, ponovili u stvari uspeh iz 2018. godine. Hvala puno. Hvala vama puno i hvala što ste prenosili.